Dobar dan i dobrodošli. Ova epizoda posvećena šimširu, tačnije njegovoj zameni. Nažalost, moj eksperiment sa šimširom, tačnije da napravim živu ogradu od šimšira u dvorištu, nije mi uspeo. Šimšir sam posadila pre otprilike 1,5 dana, međutim prošlog leta, dakle otprilike posle 1 godinu dana, primetila sam određene promene na njemu. Videla sam najpre da listovi počinju da žute, zatim je to bilo sve gore i gore. Kada sam prišla, videla sam da postoji određena paučinasta materija i primetila sam odmah i gusenicu, dakle to je bio šimširov plamenac. Danas, tačnije u ovoj epizodi, nameravam da zamenim šimšir. Pokazat ću vam koju sam biljku izabrala da to uradim i nadam se da će mi uspeti. Ali u svakom slučaju ja vam sada pokazujem samo šta radim, kako radim, a rezultate ćemo vidjeti o tom potom. Međutim, pre nego što vam pokažem na šta ovaj šimšir danas liči, idemo na malo lepše slike, tačnije šta je to trenutno najlepše u našem dvorištu. I odmah sa ovih slika idemo na najružniji deo u dvorištu, a to je naravno šimšir. Moram da kažem da sam ga ja potpuno zapustila, znači ja se uopšte nisam borila protiv ovoga. Krenula sam i stala sam, ali onda je izgledalo kao i da je moljac otišao, verovatno upao u zimski san. Međutim, kako je otoplilo, tako je počelo mnogo gore i mnogo brže da sve propada. I tad više ja nisam ni želela ništa da uradim povodom spasavanja. Snimila sam video o šimširovom plamencu, pa možete da pogledate koji su sve načini da se izborite sa ovom živuljkom i ovom bolešću. Ukoliko krenete odmah sve da radite i da prosto se revnosno bavite tim problemom. Dakle, snimila sam to sve, pogledajte i upotrebljavam samo isključivo organski način zaštite i borbe protiv ovog moljca. Sad, sigurno ste primetili da malo mi nebo odudara. Dakle, ja ovo sve snimam sledeći dan jer mi je korumpiran bio zvuk na videu gde sam pričala, tako da ovu priču snimam drugi dan i popela sam se na terasu i palo mi je na pamet da vam pokažem šimšir na terasi koji je sasvim ok. Iako je sav šimšir u dvorištu zahvaćen moljcem, dakle na visini vidim da nemam taj problem, makar za sad. I evo ga, to su ovi topijari. Međutim, naravno, kao što vidite, nisu oni baš napredovali što se tiče porasta nekog. To su sve vrste šimšira koje jako sporo rastu. To im je, da kažem, mana. Jedino sam primetila da su se ove grane dosta zadebljale. To znači da ipak postoje određene promene raste. Također sam snimila i video o tome kako možete da pravite forme od šimšira. Ja se nadam da ovaj neće biti zahvaćen moljcem. Ja sam već počela da ga malo štitim preventivno. Dakle, napravila sam ovu mešavinu nimovog ulja i vode. Dakle, stavite na litru vode jednu veliku kašiku nimovog ulja i malo par kapi deterđenta, na primjer najobičnijeg deterđenta za sudove, i onda krenete da prskate. Sad tu je dobro, samo da spustim kameru, prilikom prskanja da se potrudite da i unutrašnjost dobro sa svih strana ove listove isprskate. I to vam je jedan od vidova, sad vetar duva i sve ide u kameru, jel? To vam je jedan od vidova zaštite, dakle da preventivno krenete već da ga prskate. To ću ja, na primjer, s ovima da radim. Nažalost, kod nas nemamo neki izbor šimšira. Uglavnom prodaju svi ovaj Buxus sempervirens. Ja sam kupovala i vrstu Faulkner, misleći da je možda malo poboljšana vrsta, ali nije mi se pokazalo. Tako da ja iskreno ne preporučujem nikome da trenutno stavlja u dvorište šimšir. Mislim,
imat ćete samo problema. Navući ćete neki problem sebi na vrat. Jedino što nam preostaje pre nego što naši rasadnici odluče da nabave neke možda bolje, kvalitetnije, neke koji su otporniji na sve bolesti, jer ovo nije jedina stvar i loša stvar koja se pokazala na šimširu. Takođe postoji gljivična oboljenja. Ne znam koliko su aktivna kod nas, ali takođe uništavaju šimšir. Mislim da nam je onda daleko pametnije da se bacimo na neku drugu biljku. E sad, šta možete da pronađete? Dakle, ovako, postoji biljka Euonymus. Ta vrsta biljke je isto odlična za orezivanje, za pravljenje oblika. Takođe možete da pravite i manje žive ograde. I uspeva podjednako dobro i na suncu i u hladu. Po tome smo i zbog toga smo jako i voleli šimšir. Biljka koju sam takođe primetila je božikovina, isto podvrsta, sad ćete da vidite dole na ekranu kako se zove. I zašto nisam njih odabrala? Zato što su malo skuplje. Ja sam izabrala jeftiniju varijantu, Lonicera nitida elegant. Izabrala sam jeftiniju varijantu prosto da je isprobam najpre, a ako mi ne uspe, probat ću i ovu skuplju. Ja nisam sad trenutno oduševljena kako ova Lonicera izgleda. Ima dosta račvast grananje, što je ne čini po meni uopšte elegantnom, ali kažu da je pogodna za orezivanje i da mogu od nje da se naprave lepi oblici. Ono što su njene prednosti u odnosu na šimšir je ta što jako brzo raste. Znači, ona u jednoj sezoni sigurno poraste više centimetara, možda i 10. Tako da se ja nadam da će ona brže da izraste, da ću ja vidjeti kako se ona ponaša. Trebalo bi da bude takođe otpornija, da nema nikakva gljivična oboljenja, niti druge varijante bolesti i napasti. I nadam se da ću uspeti sa njom. Vidjet ćemo u svakom slučaju. Šta sam ja radila? Izvadila sam ovaj šimšir, ubacila sam sve u jednu veliku kesu za smeće, zavezala je, ali nisam zapalila, dakle taj šimšir ostaje tako u đubretu, jer živim u naseljenom delu grada, pa nije lepo da palim vatru. Druga stvar, onda sam dodala kompost ovom delu i malo sam izmiješala sa postojećom zemljom. Inače, šimšir imao jako dobro razvijen koren. Čak mi se čini da je korenje dole bilo razvijenije nego ovaj nadzemni deo. Treća stvar, posadila sam Loniceru na 30 cm udaljenosti, dakle ona ide nešto bliže u odnosu na sam šimšir, znači treba vam malo više biljaka, a ukoliko želite da napravite deblju živu ogradu, to jest taj zidić da vam bude deblji, onda je dobra ideja da stavljate između cik-cak, znači biljke, tako da imate još jedan red. Dakle, razdaljena je 30 cm, sama biljka raste do 1,5 m, širine je tako isto oko metar. I to bi bilo to. Ja sam još dodala peletirano stajsko đubrivo, goveđeg porekla. I malčirala sam dobro odozgo da bi se tu zadržavala voda i da mi se ne bi tako brzo isušivao koren. Meni je tu postavljen i ovaj sistem kap po kap. Ja se nadam da će biti ok, da će dobro da se razvije, da će dobro da raste. I nadam se, uskoro ću ja i da je orežem. Malo sam pri ovom kraju, ako vidite sada, imala slabije biljke, one su se već malo osušile, tako da ću tu vrlo brzo doći već da uklonim te suve grančice. To bi bilo otprilike sve što sam ja za danas pripremila. Nadam se da je ovo sve bilo lepo propraćeno slikom. Izvinjavam se što se ovako desilo, ali eto, tehničke smetnje smo imali juče. Nadam se da nemate ovih problema sa šimširom. Ukoliko imate, šta god odlučite da radite, ja podržavam, ali se nadam da koristite svakako organsku, odnosno prirodnu zaštitu, jer time činite dobro i sebi i dobro i svijetu oko vas. Hvala vam što nas pratite, a vama koji nas još uvijek niste zapratili, ja se nadam da ćete sada da kliknete jer nam to puno znači. Ja vas puno pozdravljam i vidimo se ponovo uskoro u nekom novom videu o biljkama. Ćao!